zvezda i onda su shvatili zašto ja ne bi napravio neki svoj klub, neki svoj tim i tako je on napravio Obilić. Obilić ima dugu tradiciju, nije njega Arkan... Jeste, ali nikada nije igrao na tom nivou. Nikad na tom. I onda je on napravio jednu dobru stvar za sportiste. Zvezda je te godine bila prvak Evrope i sveta. I on je, pošto je imao link sa i upravom i tako dalje, napravio jelovnik koji Zvezda ima kao prvak sveta, nabavio im je sportsku opremu, dobre trenere i rekao je vaš posao da igrate fudbal. I znao je da ih tuče ako promaši penal, ako golman odbrani, ako napravi i tako dalje. I rekao je sve što bude trebalo, ja sam tu da vam pomognem, da vas zaštitim. I on je njima faktički krčio, ali na silu je to put. Ako vi niste bolji od mene, a vi me pobedite. Zato što on rekao, golman mora primiš gol. Sad ljudi neće da se konfrontiraju s tim. To je ono što ja kažem. Sad ja mogu da pričam, njega sam tuk, ovog sam šamarao. Ne može tako. Bojali su ga se ljudi. Imao je respekt svoj, znao je kome odgovara, kome polaže račune. A drugi, kome je polagao račune? Pa samo je polagao, voleo je mnogo druga sloba. Oni su bili tu na Dedinju, što se kaže, i komšije i tako dalje. I znači oni su se poznavali. Pa jesu, pa, ali njega je služba preporučila. Znate, kad vi preko službe dođete do bilo kog političara, vi imate da vas služba onda preporučuje, onda vi slobodno sa mnom pričate o bilo kojim...